pa pogledajte radio, malo prezentela se zove, malo si navodio tim. Ja sam se pokazio devojka kad zove. Pogledaj šta je. Ja, ma nemoj me patiš nego pokaži čovjek. Nisteš, da? Ajde. Ajde. Evo imaš stanicu. Da je mirnije. Nazad. Nazad, nazad. Digni ruke. Digni ruke i idi nas prema meni. I prema meni idi. Jer kad staviš ruke daješ otpor. Znam. Znači digni ruke. I to. Pemat bolje da ti uradi. Misliš? Sigurno, pa gledaj što radi čovjek. Aha, pa dobro, sad čekamo njega. Kad da, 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 da. Kad se skine s toga, sad će to onda uradi bez greške. On! Dobro. Dobro. Dobro.